pokušat će da nam približe naši saborci. Molim vas da aplauz date za našeg dragog saborca i komšiju, aktivistu iz Savskih blokova Branislava Tomića. Dobar dan, dragi ljudi. Ova pištaljka ovde koju imam me u petak podsjetila u policijskoj stanici zašto sve ovo radimo. Držite je uvek u sebe. Kancer zvani EXPO proširio se nažalost i na Savski nasip i vodoizvorište Beograda. Pokušat ću da najkraće opišem bezakonje i stvari koji se tamo dešavaju, jer su one nažalost daleko od očiju javnosti. Iako je sama lokacija EXPO zbog podzemnih voda i blizine Save izuzetno nepovoljna za bilo kakvu gradnju, oni u tome uopšte nisu videli problem. Naprotiv, videli su priliku da zarade. Kada već priroda nije htela, rešili su da sami promene reljef. Tamo već skoro 2 godine nasipaju nesagledive količine peska da bi izdigli nadmorsku visinu EXPO za nekoliko metara. Za ovakav besmisleni trošak morao je da se izglasa i besmisleni lex specialis. Zbog betonizacije stotina hektara poljoprivrednog zemljišta pojavio im se i problem sa odvodnjavanjem, kakav su već napravili u ovom gradu. Da EXPO ne bi bio EXPO na vodi, sada im treba i nova crpna stanica. Problem je, međutim, što između nje i drenažnog kanala stoji nasip, Savski nasip, što ogromne drenažne cevi od stanice do kanala moraju proći kroz taj nasip, a kopanje nasipa je zakonom zabranjeno. I na to su spremni. Za EXPO planiraju još jedno međunarodno pristanište. Nije im dovoljno ovo ovde. Međutim, to drugo pristanište koje je na jedno 15 km odavde nalazi se usred vodoizvorišta. Ovakav slučaj nije zabeležen na svetu. Time će direktno ugroziti zdravstvenu ispravnost vode za piće. Zato što je produbljivanje rečnog korita, koje su već počeli da rade, pobijanje šipova i prolaz brodova neposredno pored Reni bunara strogo zabranjen zakonom. I na to su spremni. Znate li šta je rekla inspektorka Ministarstva zdravlja? Znate li šta je rekla inspektorka Ministarstva zdravlja kad sam joj prijavio to nezakonito produbljivanje i zamućivanje vode? Rekla je, isključit ćemo Reni bunare iz sistema ako dođe do zagađenja. Oni su spremni da Beograđanima ukinu Reni bunare zarad EXPO. EXPO su videli i kao priliku za još jedan koruptivan projekat. Taj projekat zbog kojeg smo nas nekoliko bili privedeni pre 2 dana. Upravo grade 6 km servisne saobraćajnice pored nasipa, iako na nasipu već postoji godinama servisna saobraćajnica. Za koga? Za vlasnike nelegalnih objekata koji su zaposlili i zagradili priobalje. Zbog njih đaci ne mogu da vide i upoznaju gde i kako žive ptice, kojih je nekad na tom području bilo preko 136 vrsta. Umesto toga, nudi im se da upoznaju EXPO.
Javni interes, međutim, sasvim je jasan. Tako je. Treba porušiti sve nelegalne objekte, a druga servisna saobraćajnica nije potrebna. Nećemo dopustiti da se kriminal nagrađuje. Za to ćemo se postarati upravo mi ovde i svi ostali građani, tako što ćemo ih zajedno na izborima smeniti, a zatim lustrirati i privesti zakonu. Neće više biti javni tužilac onaj koji tvrdi da Savski nasip nema veliki značaj za odbranu od poplava. Taj sedi ovde nekoliko kilometara dalje od nas, u 3. osnovnom javnom tužilaštvu. Krivično će odgovarati nadležni iz Srbijavode za dozvolu saobraćaja na Savskom nasipu, kojim je kruna Savskog nasipa teško oštećena. Krivično će odgovarati iz Beogradskog vodovoda i kanalizacije, što nisu sprečili nelegalnu gradnju na vodoizvorištu. Krivično će odgovarati u Agenciji za upravljanje lukama, koja je izdala nezakonitu dozvolu za formiranje privremenog pretovarnog mesta u suprotnosti sa Zakonom o zaštiti životne sredine. Neće više... Tako je, robija. Robija! Neće više biti javni tužilac, onaj koji ćuti na kršenje sudske odluke, a privodi one koji se suprotstavljaju kriminalu. Za kraj, mi u blokovima smo sprečili nekoliko štetnih i opasnih projekata. Kako? Prvo, odbranu nasipa smo postavili za prioritet. Drugo, organizovali smo dežurstva, šatore, noćne straže, obaveštavanje komšija, proteste, blokade, zvali smo medije. I treće, preduzeli smo sve neophodne pravne korake. Ako je ovo moglo na nasipu, može i ovde na ušću. Jer ono nije samo njihovo, malo je i naše. I Beograd je malo i naš. I Srbija je malo i naša. Ali to možemo samo zajedno. Zato dođite i pridružite nam se. Sad odmah, ne sutra, preko sutra, sad odmah dođite ovde kod drugih aktivista, javite se, kažite, pitajte kako možete da pomognete. Hvala vam na pažnji. Živela Srbija! Hvala.